Bio je to Zdravko Čolić i pesma Esma. Sa mnom Marko Vujić, koordinator Lions Lumo. Ja sam dobro to izgovorio. Lions kluba Beograd Lumo, jeste. Dobro, zato što mislim da je ovaj pokret kod nas relativna novina, zar ne? Jeste, upravo tako. Vi ćete imati jednu zanimljivu humanitarnu akciju i to već koliko danas, ali hajde prvo da objasnimo šta je zapravo lajonizam. Pa lajonizam, uopšte Lions klub, kao što ste i napomenuli, jeste velika nepoznanica, nažalost, za širu javnost u Srbiji. Prije svega je to iz razloga što svega 4 Lions kluba postoje na teritoriji Srbije i svi su nastali u poslednjih nekoliko godina. Kooperacija radi, Slovenija ima 55 Lions klubova samo u Ljubljani, Hrvatska 50 na celoj teritoriji, Makedonija ima 40. Iako je reč o manjim zemljama. Iako je reč o neporedivo manjim zemljama, pogotovo kada je Slovenija u pitanju. Dakle, jednostavno, to je osnovni razlog zašto ovde ljudi nisu upoznati zapravo o čemu se tu radi. Ukratko, Lions Club i Lions International je pre svega humanitarna organizacija i između ostalog najveća humanitarna organizacija tog tipa, dakle neprofitnog, nedržavnog karaktera. Postoji preko 46.000 klubova u celom svetu, u 207 zemalja postoji bar po jedan Lions klub i zaista učešće u jednoj ovakvoj organizaciji je pre svega velika čast za sve nas koji smo članovi, ali velika odgovornost da te humanitarne akcije koje su svakako osnova rada kluba sprovodimo na što efikasniji način. Dobro, dakle, vaša osnovna ideja jeste da, evo kaže ovde, ciljevi lajonizma su učvršćivati i podsticati razumevanje među narodima sveta. Tačno. Zalagati se za načela dobre vlade i dobrog državljanstva. Doprinositi i tako dalje. Dakle, sve lepe i dobre. Sve lepe i dobre. Recimo, Jimmy Carter, nekadašnji predsednik Sjedinjenih Američkih Država, je dobio Nobelovu nagradu pre decenije upravo kroz rad u samom Lions klubu. Dakle, ti elementi pacifizma, osim humanitarnog rada, dakle, jedne međusobne tolerancije su takođe zastupljeni kao postulati funkcionisanja uopšte lajonizma i Lions klubova širom sveta. E sad, idemo na praksu. Vi ćete već danas biti u jednom beogradskom tržnom centru. Gde, kada i šta radite? Jeste. Danas, dakle, od 18 časova organizovat ćemo humanitarnu akciju u tržnom centru Ušće, dakle, drugi sprat. Od 18 časova do 20 časova će trajati. Prikupljamo sredstva za udruženje, odnosno organizaciju slepih Beograda. Biće interesantan kontekst same organizacije, svako ko bude bilo kakav prilog pružio. Od nas će dobiti kao Lions kluba Beograd Lumo jedan, da kažem, zanimljiv poklon, sladak poklon, u pitanju su cat cookies ili ti muffin kolači. Dakle, bez obzira koliko bude donirao, od nas će dobiti kao jedan vid male slatke zahvalnosti za učešće u akciji taj kolačić. I ono što je najbitnije, sav novac, sva sredstva koja prikupimo, naravno, ići će na žiro račun samog udruženja, odnosno organizacije slepih Beograda i to je ono što je i cilj same organizacije, odnosno same ove akcije, dakle da što je moguće veća sredstva skupimo u toku današnjeg dana. Dakle, vi nam pružate mogućnost da našu humanost i našu dobru volju kanališemo tamo gde je potrebno. Upravo tako, to je jedan postulat uopšte rada Lions kluba. Dobro, danas 18 sati? Danas 18 sati do 20 časova, znači tržni centar Ušće, naši sugrađani, ukoliko dolaze u tržni centar Ušće, mogu da nas posete na drugom spratu, da učestvuju u akciji i da na jedan način shvate da nekada njihovo malo zaista može nekome puno da znači. I koliko god da imaju koliko da god daju... to bilo, 50 dinara, 100 dinara, nije bitno, bitno je prosto da osetite da je zaista lepo davati, čak kad je to malo, nekome to dosta znači. Hajde se dogovorimo onda da kad god imate neku zanimljivu akciju, da dođete ovde i da je najavimo. Vrlo rado ću se ja lično odvazati i prijatelj iz mog kluba. Hvala mnogo za ovo gostovanje. O lajonizmu tek prvi put u emisiji Beograde Dobro jutro. Da li ćemo sada videti Tanju Komaricu tek drugi put ili nećemo, to ćemo videti. Tanja Komarica još malo pa je spremna. Meni negde sigurno na nekom od ovih papira i piše gde je ona trenutno, ali baš taj papir ja u ovom trenutku svakako ne mogu da pronađem. Pre toga videli ste Tanju Komaricu na Prokopu. Sada će nam ponovo biti u kadru već za koji sekund i sada već znam, nalazi se u opštini Voždovac. To je jedna sigurno od najaktivnijih opština u Beogradu. Tamo se vrlo često dešava nešto lepo.